prazo, noćas prazan uzalud, tražim te. Mrak te ukrao, mala, i ne vidim te. I dok moje oči sada lutaju ljudima, ja pitam se zbog čega zajedno nismo ko nekada ti i ja. Ja samo želim da znam, želim da znam, da li smo izgubljen par, za uvek ti i ja. Ja samo želim da znam, želim da znam, da li smo izgubljen par, za uvek ti i ja. Neke sile su te mala od mene otele, sitne znake si dala, bio sam slep. I sada okolo gledam da li si među ljudima, i pitam se zbog čega zajedno nismo ko nekada ti i ja. I ja samo želim da znam, želim da znam, da li smo izgubljen par, za uvek ti i ja. Ja samo želim da znam, želim da znam, da li smo izgubljen par, za uvek ti i ja. Zaista, u trenucima, recimo kao što je ovaj, shvatim koliko volim svoj posao i koliko je zaista nekad ga lepo i lako raditi. Sad nije uvek ovako, sada je tako. Vuk Stevanić, sa moje leve strane, imali ste prilike da ga čujete sada na delu. To je nešto što se krčka, što se tek priprema, ali tako da se objavi. Tako je, tako je. Ali imaš ti nešto i objavljeno, jedan singl, pričat ćemo i o tome, ali predstavimo prvo sve goste. Dakle, Vuk Stevanić, kao što ste čuli, pevač, muzičar. Zatim imamo Vanju Branković, koja je, ajde kažemo, danas u studiju ulazi jedne glumice, jedne Nore. Otkrićemo o čemu se radi. I sa moje desne strane, iako te poslednjeg u ovoj turi predstavljam ni slučajno najmanje bitan, naprotiv, naprotiv, Miloš Mićević. Miloša, se sećate verovatno iz naše novogodišnje emisije. Isto, svašta nešto ima, neken model, muzičar, pesnik, jel tako? I zahvaljujući Milošu, naši gosti danas ovde danas i jesu u studiju. Dobrodošli si u Zrenjaninu vikendicu. Hvala, bolje vas našli. Je duže trajala ova moja najava nego tvoja pesma, ali dobro. Tako je tura. Ajde da krenemo, Vuče, od tebe. Ti nam dolaziš iz Beograda. Da. Mlad si, imaš 25, jel tako? Pa nisam mlad. Godina. Pa dobro, za mene si mlad. Imaš 25 godina, kao što mi u prilike čujemo, jako lepo to radiš. Ja sam se nekako baš sam se upustila i baš ti nekako verujem kad pevaš. E, hvala. Imam taj neki... Stvarno veruješ. Pa da, pa to je i smisao, ono, muzike, pesme, da stvori taj neki osjećaj u slušalcu. Ako je stvorio, super. Koliko se baviš ti muzikom? Pa bavim se sad već 14 godina. Počeo sam da sviram gitaru s 10. Tik čim si izašao iz pelena si krenuo, jel? Pa da, da se baviš muzikom. Malte ne. I u principu, šta znam, eto, krenuo sam s 10, Evo ti to bilo negde, što se kaže, u genima ili... Pa, ne znam, nije baš. Iskreno, ja sam počeo da sviram tako što bukvalno došao je profesor bio
na nagovor oca, kao, to je na predlog oca, kao došao i ja sam tu nekako imao par časova i on je rekao kao, sine, bit ćeš pametniji ako budeš znao instrument, ja rekao, hoću, budem pametan i tako. A nije bilo ono, sine, devojke će te više, jel tako, juriti koliko sviraš gitaru? To je nekad bilo onako vrlo atraktivno, kao, ako sviraš gitaru, vole te devojke. Šta znam, mislim, sada, kako ne. Dobro. To u tvom slučaju... Pa ne, kapiram da je bilo primarno da budem pametan, pa onda ono, da bi tako našao tu jednu. Osim što si sa mlada, tako da sviraš gitaru, ti lepo i pevaš i pišeš pesme, autor si, ili tako? Da, da. Kompletan, muzike, teksta. Da, muzike i teksta i, mislim, kao gotov proizvod pesma izlazi iz studija gde učestvuju i producenti. Sarađujem sa dva takođe mlada i veoma talentovana momka i njihova uloga se vidi na toj prvoj pesmi koja je već izbačena. I tek će se vidjeti na narednim koje tek ono predstoje. A kada pričamo o pesmi koja je već u etru, to je Nora. Tako je. Tako. Tvoja drugarica, pored tebe, ona glumi u spotu Noru. Da. Kaže mi prvo, ko je Nora? Ko je prava Nora? Aha, okej, prava Nora, sad bi morao da ono, od Kulina Bana da krenem, ali neću, samo ću da napomenem... Ne samo što najintrigantnije. Da, pa prosto, ajde, Nora kao ime, onako malo čudnjikavo, ta devojka za koju sam pisao pesmu, ima nekako neobično ime, uopšte nije srpsko ime i nisam hteo da to ime stavim u pesmu, zato što bi bilo baš očigledno o kome se radi. Nego sam bukvalno tad kad sam pisao rekao, ajde da se zove Nora. U tom trenutku sam mislio da sam izmislio to ime, međutim, posle sam vidio da nisam, ali... A to je posvećeno nekoj devojci? Jeste, jeste. Aha. U principu, posvećeno je toj devojci koju sam ja tad, u tom trenutku s kojim sam se družio, koju sam poznavao, ali ovako, u principu, govori o jednom generalnom, ono, jednoj generalnih stvari koje se provlači, ne samo kod devojaka, nego kod svih mladih ljudi. To je neko to traženje smisla u životu, pogotovo u tom periodu, ono, mladalačkom, kad se čovjek, ono, prosto traži na sve strane i onda dosta luta. To je, u stvari, govori dosta pesma o tom lutanju. Mm-hmm. Jesi se ti našao, šta bi rekao? U pesmi ili... A, ne, da li sam ne, se... Ovako, da li da, sam... Da, da, da. Pa jesam. I to, Boga mi, ja sam svoj smisao pronašao u gradu gde sam i snimio tu pesmu, odnosno u tom San Francisco gde smo bili, gde smo snimili pesmu. Do tada sam lutao, posle toga sam se nekako pronašao. Mm-hmm. Ajde sad nam ispriča. Ajde Vanja da nam ispriča. Kako je došlo do vašeg susreta i saradnje i prijateljstva, ali tako? Da. Baš prijateljstvo, da. Pa stvarno je bilo slučajno, isto ne verujem u slučajnost. Bili smo u prodavnici, samo tamo kad smo u Americi, Srbi, čujemo srpski jezik, odmah se povežemo. I tako smo onda usputno krenuli da se družimo. I ne znam, on se pojavio samo jedan put i kao, Vanja, ćeš mi budeš u sportu. Čudni priča. Znala sam se bavim muzikom, ali apsolutno nisam imala pojma koja vrsta muzike ni ti šta. I ja sam rekla, ono, propastit ću ti spot, to je bila moja reakcija. I on je meni poslao to veče pesmu. Ja kad sam čula, to je bukvalno moment, ležem da spavam i ovako gasim svetla i samo slušalice i akustična verzija Nore. Mislim, Bog zna da sam ja zaljubljena u tu verziju. Ne znam, baš mi onako, pružio mi je stvarno jedno prelepo iskustvo i pored toga što sam, znači, bila tamo, baš mi je zaokružio mi je ceo taj moj put i upravo to, baš sam se poistovetila sa Norom i mnogo mi je drago što sam deo tog projekta. I mnogo je li ti bilo zanimljivo ili teško učestvovati u snimanju spota? Pa, bilo je toliko nekako, sve je bilo spontano, jako spontano. Taj spot je snimljen za jedno veče i jedno jutro. Mnogo smo se smrzli, baš tamo je u San Francisco jako hladno. Vidi se čak da meni je kosa u jednom momentu, imam lokne i to se ostalo, posle toga ništa. Nema lokne, znam kako je to. Tako da, kažem, baš sam mu zahvalna što mi je pružio tako prelepo iskustvo, neko stvarno nisam imala iskustva sa snimanjem spotova, niti da budem uopšte negde da glumim. I kažem, jako sam se poistovetila sa tom pesmom i... Ali te zovu sad svi Nora, vrlo? Da, mislim, onako, baš ona ima. Ko vas zna, da. Dobro, kakva su reakcije ovako tvojeg okruženja na pesmu, na prvi singl? Pa pozitivne su, ali to je zato što mi je okruženje takvo, ko zna šta bi rekao neko. Evo, Miloš kao tvoj objektivni prijatelj reći će njegovo mišljenje, kako se tebi dopada, Nora? Pa, ali ja sam upoznao... kao neko ko, naravno, razume se u muziku. Da, ja sam upoznao Vuka preko drugara jednog i on mi je baš poslao bio pesmu i nekako se pogodio trenutak, bukvalno kao samo što sam ustao. I sad, naravno, ljudi šalju svašta generalno što se tiče muzike i nisam ni očekivao da je stvarno takva, pa je toliko dobra pesma i kvalitetna. Ja sam je pustio onako pojačano, rekao da oslušam lepo
da baš obratim pažnju ovaj, i znam da sam se naježio na pesmu, a mislim kad se čovjek naježi na pesmu, mislim da to je to, jeste. I upravo to sam htjela da kažem, na prvo slušanje, znači nekom da se pesma svidi na prvo slušanje, mislim, ja mnogo volim muziku, jako nemam dodirne tačke, ali ta pesma te bukvalno naježi. Jeste, ovo, jako je specifična i mislim da ne liči ni na, ono, na nešto što, nešto što smo, da, se čuje. Da, da, da. Ne liči ni na nešto, nego nešto to ono se čuje kod nas. O, izvini, kako se zove, znaš što sam mislio. To sam već rekao sve što mislim. O, kako se zove, tako da stvarno pesma je super. I evo, ja sam njemu rekao baš da ja ne stavljam tipa svakakve pesme u kola, volim da slušam dobru muziku kad se vozim. Ovaj, tako da njegova pesma je odmah se zaletela nekako na Fender auto, našla je svoj put. Mesto, da. I ovaj, tako da sam zbog svega toga, eto, stvarno hteo njemu da eto, koliko toliko ovaj, izađem u susret da vidim da ga povežem, da može da, da se čisto čuje. A kaži kvalitet, mi, ja sam, kvalitet. Da, ja sam čula, meni je žao što to gledalci nisu mogli da čuju, da vide, vi ste dole u hodniku dok ste čekali, ili tako, snimanje. Lepo se opustili, zabavili zajedno, svirali, pevali. I s toga me zanima da ste razmišljali možda i o nekoj oficijalnoj saradnji, s obzirom da ti i pišeš i pevaš pa, i sviraš. Stvarno, ko zna, mislim, možda nešto budemo radili, napisali, možda neku duet. Možda si rodila neka ideja sad, kako da ne? Da, mislim, tek smo se ono upoznali, ali mislim, energija je nekako to na prvi moment se zna kad s nekim klikneš. Da li je ovaj, to na dobrom mjestu ili nije, tako da ko zna, evo vidjet ćemo polako. A znate šta me još interesuje, obojice ste na tom nekom putu, plovite u te pop vode, ali tako? Gde čini se da je dosta jaka konkurencija, da ima dosta izvođača. Kako se izdvojiti iz mora sličnih i isplivati? Kao neki unikat? Pa, ja sam mislim, nekako... Mislim, pitanje za obojicu, da, obojicu. Da, oni sad evo tek krenu, mislim, to su neki prvi koraci, ja znam pre koliko godina, 2012. sam ja to izbacio, te neke singlove. Ovaj, da sam se malo u duši razočario, stvarno je to teško i mnogo to mora da se pogura i možda dosta ljudi da znaš i ako si sam u toj cijeloj priči jako je komplikovano. I nije dovoljno samo mislim, ne mora talent, da znači, znači, ne mora da znači, sve zavisi koliko neko ima i sreće tu, znači faktor sreće, ali generalno jeste teško što je ajde nekako i normalno i mislim da i treba možda da bude neku ruku tako da će ovaj, kasnije mnogo više da se ceni to sve. Tako da evo, mislim, on možda kaže što se njega tiče, kako mu je za sad. Pa što znam, ja mislim da bi se čovjek izdvojio, on mora da bude autentičan. A u tom smislu da piše muziku koja mu dolazi nekako iz njegovog bića. Ja svakako svaku pesmu koju pišem nekako stvarno baš iskreno pišem i svaka pesma je tipa neka da li faza ili trenutak kroz koji sam i sam prolazio i zato možda da se kaže da ne liči sad na nešto ovaj, što je uobičajeno za našu, recimo, domaću pop muziku, a na taj način čovjek može da se izdvoji, da ono, da iskreno ovaj, daje sebe u to. E sad, da li će se plasirati kao za šire mase i to je, ja mislim, već stvar ono, nečeg drugog, možda malo i marketinga i tako nekih drugih stvari. Upravo kad smo kod marketinga se razmišljamo možda da učestvuješ u nekim tim muzičkim reality programima i slično, to onako dosta pogura izvođače. Da, pa ne, ja baš ne isključujem nikakvu ono mogućnost ili ono, ne znam. Zašto da ne? Za nešto tako, da. Nego sad nešto razmišljam kako je čudno to, ta ljubav, večita inspiracija i u tvojim pesmama i u tvojim, jer tako ne mora biti ni samo partnerska ljubav generalno. Da li te još nešto osim nje pokreće, inspiriše? Pa, šta znam, meni inspiracija baš nije baš tako stalna, ono da stalno mogu da pišem, nego obično mi se nekad nešto desi ili pa onda na osnovu toga napišem ono, tipa ne znam, prati me neki period nekih dešavanja i onda, ne znam, na kraju tog perioda ja se nekako ono šćućurim u svoju sobu, saberu mi se misli, saberu mi se osjećanja i izbacim to kroz pesmu, na taj neki način, a šta me inspirišu me ono, ne znam, šta znam, pesme su mi svakako različite, što kažeš, nije uvijek partnerska ljubav, ne znam, pevam nekada o drugarima, o tako, bukvalno kao da kažem, svedočim život, sve što se ono u životu... Što ti se dešava, da, generalno. A da li si imao prilike negde da nastupaš, da osjetiš kako publika reaguje na tvoje izvođenje? Pa jesam, nastupao sam ovaj, mislim, sad misliš na moje pesme ili na onako generalno na sviranje? Da li si generalno nastupao? Pa jesam, svirao sam i po ulici dosta, recimo, sad sam mi pričao, baš ovu gitaru sam kupio, upisao sam bio pravni na budžet i Ćale mi je dao pare za to što nije platio fakultet, on je dao meni. I ja sam od tih para kupio gitaru, na kraju sam otišao s 50 evra na more i tamo sam svirao na ulici non stop, izdržavao se toga, pa sam, ne znam, svirao sam i u kafićima i to, ali generalno sam imao taj dodir ono neposredan sa publikom i šta znam,
bar, nadam se da ne živim u zabludi, ali su pozitivno reagovali. Da, pretpostavljam, mislim, to ti je negde odlučujuće, je li tako, faktor? Pa da, da li diraš... Ta povratna reakcija publike. Da li diraš čoveka, da. Da li diraš. Ili ne, Miloše, ti ili imaš neka slična iskustva oko live? Mislim, mi te gledamo, pratimo na društvenim mrežama, naravno, i uživamo, hvala ti, u tvojim izvođenjima, ali da li si imao negde bliže kontakta? Jesam, kako ne, imao sam, pa više puta sam pevao nekim lokalima. Generalno, znam dosta drugara koji imaju bendo, ja sam, eto, da kažemo, lenj, što se tog pitanja tiče, da nekako to izregulišemo, ali sam, nemam prosto ono poučete kad si negde i ono znaš da pevaš i kad je neko još dobro svira i kad je stvarno kvalitetan bend, ja nekako ne mogu da ne izađem, bar da ne opravim. Da ne zapevaš, da. Da, da, da. Tako da je mnogo lepo. To nekad i optereći, ali tako kad se nađete u nekom društvu, možda biste se i upustili, a svi znaju da znate pevati, svirati, da ajde, ajde ti. E, jesi, to ume da bude malo, jer desi se ljudi kao, ti znaš da pevaš, aj kao molim te pevaj mi sad, ti možda si u tom trenutku nekako nije ti jednostavno do toga, ali ljudi odmah se pozvano, ajde odmah. Koji bi se sretno slikari, kao aj slikaj mi sad odmah tu što znam. Da, da, da. E sad, vidite ovako, vi ste u mojoj emisiji, sad mene ne zanima li vama do toga ili ne, ali ja bi da i gledaoci čuju kako to zvuči kad se vas dvojica udružite, a da odmah potom i pogledamo taj spot o kom smo pričali i prvi singl Nora. Hoćemo, jeste vas dvojica spremni, jeste razmislili šta će to da bude? Može. Mislićemo nešto. Već smo isporali 30%. Nešto sigurno ste uvežbali, dobro. Da čujemo kako to zvuči u duetu, pa može jednog dana eto i realizuje se zaista taj duet. Da, ko zna. Ajde, izvolite. Desire make foolish people do. I never dreamed that I need somebody like you, and I never dreamed that I lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. This love is all with your heart, with you. Make me dream of you now.